teške noge. Stiglo malo. Nemoj snimaš tegi ovo šta priča. Ne čuju se čarapi. Zamijata, kežmana,
u kotića manca, za golca Špica Galića, čavu Sašu Ilića, za kaznenu ekspediciju, Belgiju i Čelzija, crno-beloj boji odani, pevaju ti grobari. Mi volimo, mi volimo, samo jedan klub na svetu ceo, i pevamo svaki dan, samo napred Partizan. Za Vesu Praju Harisa, grbu Divca Saleta, za Vujoševića Duleta, veseloga Kecmana, bake nek se sada upale, upinje nek pamte, ove crno-bele legende, večno će da pamte. Mi volimo, mi volimo, samo jedan klub na svetu ceo, i pevamo svaki dan, samo napred Partizan. Pa od 5 do 10 minuta, sad zavisi kako kome prija, ali mislim da ne bi trebalo više od toga. Desetak minuta. Hvala. Šta? Ti će čuvaš operatora. Šta se tačno radi? Uživa čovjek, što vam kažem. Ništa specijalno. Malo istego mišić, pa radimo tek terapiju samo, ali ništa strašno. On uživa, njemu toplo. Da, to, lagan. Lagano. Ništa strašno, hvala Bogu, malo sam istego mišić, već sutra će biti okej. Čisto prevencija, da ne bude gore. Smajli, podnosiš se? Sve super, sve, sutra ponovo trening i lagan. Popodne slobodno, malo odmora. Kako slobodno vrijeme se koristi? Spavanje, ništa drugo. Samo to? Ništa me ne zanima, samo spavanje. Kao beba. Se oporavim skroz. Da paziš što jedeš ili... Pa da, ponekad. Ponekad? Dobra hrana. U hotelu je stvarno super hrana, nisam očekio ovako dobru hranu. S kim si u sobi, s kim si cimer? Alex. Uuu, na što to liči? Ko hrče više? Nestaje da priča. Dobro. Moj brat. Ali koje su razlike ovoj fazi rada u Americi od... Šta je sličnost i šta je razlika? Pa, razlika je zato što sad tamo individualni treninzi i tek počinje timski tamo od kraja oktobra, početka novembra. Uh-huh. I mnogo se teže radi ovdje po meni. Uh-huh. Znači nije ta priča da se tamo jače radi nego... Ne, tamo se ono jače radi individualno i... Mnogo se manje ono, obraća pažnja kad je grupni trenizi, to onda su samo ono, reakcije, uvežbavanje i to je to. Ima li tamo druženje van terena ili? Mnogo slabije, zato mi je mnogo lepše ovdje, pošto ekipa je stvarno super i svako se druži, izazivano piće
i ne gleda svako sa sebe uvijek. Treneri, Željko važi za strogog trenera, kakav je u odnosu na trenere u San Francisco? Slobodno, ajde. E, ne mogu ja to sada pričati. Pošteno, dobro. Pošteno. Stvarno, ne, treneri u Americi su baš ono blagi, ono, i stvarno se nerviraju na igrača. Ovo ti sad rekao, znači, kakav je Žota. Ej, gotovo. Pa nije, ali nije... Gotovo sve, kao, piši propao. Ne kažem to, nadaljio si. A trener kad se dere, meni je to neki stimulan samo da mi da snage i to kao i svima. Da, obraća pažnju na tebe. Da, obraća pažnju, ne samo na mene, nego svakom igraču objasni u Americi, samo kao, ajde, završi i to je to. Znači, druže, ljubi se, nedostaje ti uvijek taj druženje sa saigračima, izlasti i ono. Ja, stvarno, nedostaje i to fali svakoj ekipi tamo po meni. To što ovdje ne fali, to što ovdje ne manjka, tamo baš manjka. Ti prija Zlatibor, generalno? Klima, prije, kako spavaš? Spavam svaki dan po cijel dan, jedemo, treniramo, spavamo, ne radimo ništa, nemam vremena izaći. Aleksa Sidodiče, ovo, evo ga. Biznis, evo ga moj cimer. Čekaj, dođi se. Vrati ga, cimer moj. Biznis, ja pričam telefon. Prekini trenutak. Čekaj, kako ti pričam? Ljude nam suviš tu po sobi, bro. Čekaj, sekund, kule. Evo, što je? Borba. Kome? Nastavi. Ne, sad. Vidiš šta je već po cijela. Da, što bi sad? Što imaš ti još u svoje? Posle game ready sam. Ajmo, igra šampion. Ajmo!